Kako je pogodno po čoveka, na primjer muslimani jako puno gledaju Boga kao nekog sudiju koji sudi svima, koji ubija, koji... Koliko je pogodno po čoveka i kako čovjek da promeni taj, na primjer, ceo život je gajio misao tu, na primjer, kao većina ljudi da je Bog takav, kako onda promeni to i da shvati da je Bog ljubav? Da li samo se iskreno pomoli, šta da uradi? Da pročite možda i Evanđelje po Jovanu? Mnogo tu ima faktora, znaš, mnogo tu ima faktora i sam naš život nas to tome uči. I kako mi budemo menjali svijest o samima sebi i ljudima oko nas, malo ćemo bolje shvatati šta je Gospod. Ali to je Jung pričao o tome da ukoliko čovjek nije imao taj lični doživljaj onostranog ili nebeskog, jako mu je teško bilo što reći. Čak ima i jedna anegdota, došao čovjek kod Junga i pričao nešto, pričao o tome i Junga pita ga u jednom trenutku razgovora, pa dobro, jesi imao ti taj doživljaj? Kaže, nisam. A onda nema šta pričati, ustani ljudi. Ne možeš ti, ja sad ne bih mogao tebi da objasnim šta je Bog, pogotovo šta je Bog za mene ukoliko ti nisi imao barem jedan neki doživljaj toga. Ukoliko se nisi možda otvorio za to. A mislim da se Bog svima nam dozvoljava da ga osjetimo i poznamo. I nikada se neće dokazati da Bog postoji, niti da Bog ne postoji. Jer zbog čega onda vera?